pričaj mi sve što znaš o Ivanu i Adi. Pazi ovako. Sada je tvoj osnovni zadatak da saznaš da li Ivan vara Adu. I to, da li se švaleriše sa onom debelguzom Pančetom. Pazi, ako je to istina, veruj mi, ja ću njemu užareno olovo u gaće staviti. Ozbiljno ti kažem, nemoj tako da mi gledaš, nemoj da se čudiš. Veruj mi. Pa kako si ti uopšte mogao da pomisliš da bismo ovaj ovakav i ja ovakva mogli da se ljubimo? Pa da ti odmah kažem, nikada. Pa nisam ja tamo neka buržoazija. Buržoazija? Ma pusti je, bre, viš da lupa gluposti. Ona nikad ne lupa gluposti. Čekam objašnjenja, ajde. Koje nećeš dobiti jer si mi nešto obećao. Sve meni jasno. Pa, obećao si mi da idemo u šetnju. Ajmo. Ajde, ajde. Ne ideš ti nigde. Došao sam te ubijem. Au, jevo te, pa šta sad bilo? Ti realan, bre, da me ostaviš sa onom moronkom. Pa šta se smeješ, jebude, Sofija će me kastrirati. Opa! Pa uranio ti poriv za švaleracijom, mladoženjo. Ako ne dođem do večeras i posle toga, ako ne dođem, ti znaš da ja držim pare. Da? Uzmi slobodno ako vam treba. I Pančeta, šta je sad plašiš me? Ja sam žena kod koje su sve mogućnosti uvek otvorene. Da? Evo, gospođo, vaš čaj. Pred spavanje pijeće vam. Hvala ti više. Ja ću... Ja neću nikome pričati o ovome. Neću zaucnuti ni reč. Uostalom, ništa nisam ni videla. Alo, bre, alo! Šta radiš ti tu? Nisam siguran da tu ima bilo šta tvoje. E, pa ja sam siguran da baš ima nešto moje. Slušaj, nemoj da se raspravljaš sa mnom, beži odatle, sklanjaj se. Ako ti nešto nije jasno, ako imaš neko pitanje, pozovi direktora. Matija to neće dozvoliti. Isto kao što nije dozvolio da budeš smenjen. On je znao za sve ono. Matija mi je prvi čestitao. Jebaću mu sve po spisku. Dobro jutro, Prijo. Jesi mi ti to nešto zabrinut? Naprotiv, baš je odlično raspoložena. Ako? I treba. Što ne bi bila raspoložena dok još ima vremena da se naspava? Beba. Kad zakmeči, pa nekad ume da razbudi celu kuću. Meni Višnjina beba sigurno neće smetati. Kako je Višnjina beba? Ama ja pričam o Sofinoj i Lukinoj bebi. Onoj koje ćemo ti i ja da budemo babe. Ako blagi Bog da i to što pre. Nedostajala si mi. Luka... Ja tebe ponovo moram da podsjećam na neke stvari. Kao prvo, ti si oženjen čovek, a kao drugo, sudeći po fotografijama koje sam videla sa ministarkinom ćerkom, Žaklinom, nisam baš sigurna da ti je bilo šta bilo ko nedostaje. Ma to je... Pa ste da... Vidi, vidi, Lio, Lio. Znam te, znam. Pa ti aludiraš na ono sa Instagrama, a? Mislim da vaša ćerka aludira na obojicu. Zdravo, sestro. Parice. Dugo te nisam makljala, jel da? A nadala sam se da nikad više za tebe u životu neću da čujem, Đubrušo. Pa sad, kad smo ovde oči u oči, da te priupitam nešto. Jel nam živa majka? Si normalno. Kažu da život piše romane, kažu da život nije fair,
ponekad pogodi, al' često mane, i sve je neizvesno, osim sudbine. Kao u ljubavi i u ratu, za se nema pravila, imaš jedan život, samo jednu šansu, da postaneš nikom ili zvezda svemira. Igra sudbine kao kolo sreće, nekoga hoće, nekoga baš neće. Kao na ruletu sve se okreće, a mi smo taoci svoje sudbine. Jesam. Da nisam poludela, ne bi te ni ščepala, karakondžulo. Anđeda, smiri se, šta ti je? Ne mešaj se u naše porodične stvari. Kakve porodične stvari? Ostavi ženu na miru. To nije žena. To je kreten. Šta se ovde dešava? Ivana, molim te, učini nešto. Ovo je mala porodična rasprava. Šta je? Je li poludela? Anđeda, smiri se. Ostavite nas nasamo. Da moja sestrica i ja pretresemo porodičnu situaciju i našu ne tako svetlu prošlost. Evo, ona je poludila, umislila da su sestre. Koga da zovem? Šta hoćeš, bre? Da ti naplatim za svo zlo koje si mi nanela. Pola svog života nisam želela da znam da postoji ti ni naša majka. A onda sam te slučajno ugledala kada su mi rekli da neka rospija naleće na našeg Aleksu. Da ja da vidim, molim te, pa da znam šta da preduzmem. Ja, pazi, zove se Milevica. Milevica. Pančeta! Jao! Čekaj! Daj neko vode, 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 idi po vode, idi po vode. O, Bože! I one, svestila sam se kada sam ti sliku videla, gaduro. Nikada nisi bila normalna, nikada. Sklonite od mene. A onda sam čula da tvoja ćerka, koju nikad nisam videla, nadire na moju porodicu, jednu jedinu koju imam. Pa sam se ponovo onesvestila. Ova Žeklinicina mama je upala kod Mile na posao i svašta je rekla. Majka od te fufetine što te juri. Pa šta ona hoće od Mile? Mila, dolazi ovamo! Evo me! Ali nije to obična majka. Nije, nije. To je majka kreten, vidim ja. Slažem se, ali i majka ministarka. Jel tako? Kako se zove, beše? Milevica Tankosić. Jel tako? To je Žeklinicina mama. A? Čekaj! Čeda! Pade! Pade! Jel, Nado! I da se ja ne bi ponovo onesvešćivala, rastašćemo se jednom za svakda. Molim vas, malo privatnosti. Kako se usuđuješ da me ovako omalovažavaš pred ovim ljudima? Ovi ljudi su moja familija, jedina koju imam. I nisu to rokuše koje će ovo razglasiti po gradu. Ja ću. Aha. Znači, oni su ti pomogli da me namamiš i da me zaskočiš ovde, jel? Oni i ne znaju da imam tebe za sestru. Zato što od stida i srama nikad nisam izgovorila tvoje ime. Da bi neko znao da imam sestru, morala bi biti moj ponos, a ne moja bruka. Ti kažeš da sam ja tvoja bruka? Pa, ti si nam uništila porodicu.
Vama je vašu porodicu uništilo licemerje i gramzivost i bezdušnost. I tvoja majka. Naša majka. Meni nikad nije bila majka. Samo što te rodila. Kamo sreće da se nije mučila. Sedi. Upravo je stigla potvrda za dva člana upravnog odbora za ovaj sastanak sutra. Imaju li imena? Nemam pojma. Mislim, piše ovde da će direktno, valjda, doneti tu, kako se zove, punomoćje. Čemu tolika misterija? Ne znam. Čekaj, ja moram da idem na to sranje. Pa ti si direktor firme, moraš. A šta ti, kad si bio direktor, ti si svaki put išao? Uvek. A šta da radim eto? Pa ne znam, za početak probaj da ne zaspiš. Toliko do sad? Ume da bude. A tamo, mislim, niko ništa neće ne pit. Odakle ti to? Šta odakle mi to? Ne zajebavaš? Najnormalnija stvar je da članovi upravnog odbora postavljaju pitanja direktoru firme na koje on odgovara. Ideš ti sam. Nema šanse. On si smradi, pa to prvi put mi. Pa i meni je bio prvi put, pa sam se nekako snašao. Vidi, razumem te u potpunosti, ali ja sam se u ostalom i spremao za sve ovo. Pa ti si spremao. Spremi mene. Mislim, šta uopšte treba da znam? Spremao sam se 5 dana. 5 dana? Sad me zajebavaš. Vidi, ovo nije zajebancija, ovo je ozbiljan posao. Znam, jebote, ali... Ali... Uopšte mi nije sve jedno. Imaš Adu. Biće Ada tamo, tako da ona će da te pokriva. Brate... Dobro. Šta ti hoćeš od nas? Da mi nestanete iz vidokruga. Da vas ne vidim ni narednih 25 godina, kao što vas nisam gledala ni prethodnih 25. Ja nisam došla kod tebe, znaš, nego si ti došla kod mene. I to si me namamila s pomoć ovih tvojih hoštaplera. Čuti, kučko! Da njihova imena nisi uzela usta. Ponavljam ti, da oni nisu znali da imam tebe za sestru. Ili ono što se tako zove. Zove se naša majka, jel? Nikdi. Ni reč jednom neću za nju da čujem. Vas dve ste me bacile na đubre kada mi je bilo najteže u životu. I vas dve, i njen novi muž, i njena deca iz trećeg braka. Nismo pre, nismo, nego... Pa ti si nas obrukala. Vas dve ste sama sebi svoja bruka. Od uvek i zauvek. A mislila sam... Nećeš ti. Neće starija sestra gurnuti mlađu u vatru. Neće malo sutra. Ti si... A stvarno si napravila, ne znam, čuti, ajde, molim te, čuti. Ja više tebe ne želim da vidim, jer ti to shvapiš. Ne želim, eto. Vidi, ispita. Razumela sam. Ali, ako ti i tvoja ćerka nekada slučajno stanete Mili ili Aleksi na senku, onda će ove današnje batine biti samo lepa uspomena na jedan od prijatnijih doživljaja u životu u odnosu na ono šta će ti se desiti ako me ne poslušaš. E, ako ja pozovem obezbeđenje, pa ako tebe uhapse, a? Pa ajde, pozovi. Pa ti si toliko đubre da ćeš to i da uradiš.
E, zato sam ja ponela potrebnu opremu. Sapunče. Pasta za zube. Četkica za zube. Peškirč. A ponela sam i rezervne gaće. Kako si prosto tako? Ma šta kažeš? A ti, gospođa ministarko, zapiši šta sve pošten svet nosi u zatvor kada ga hapse. Da nešto ne izostaviš kad dođu po tebe. Jednog dana. A hoće. Životom ti se kunem. Ajde sad. Zovi ove tvoje gorile pa da ovo oposlamo. Kasniš. Ale, nismo mogli da se vidimo u firmi. Nismo mogli da se vidimo u firmi, tamo nas posmatraju kao da smo pod mikroskopom. Dobro, što je toliko hitno? Janka su sklonili sa mesta šefa magacina, Brunner mi radi o glavi, ne znamo šta ova matora veštica planira za firmu, dakle, osjećam se kao da mi je nož pod grlo. Dobro, ajde, prestani da paničiš. Možda će ti to pomoći da racionalno razmisliš i da smisliš sve moguće odgovore za probleme koji dolaze. Šta si ti, psihijatar? Pa svi problemi su se već pojavili. Pa šta hoćeš? Slušaj, smislio sam nešto. Očekuješ nekoga? Dostava, neku hranu sam naručio. Uja, a tu se krijete, golubčići, a? Viši inspektor Stana Dželetović. Šta? Da se pidlačiš. Mada sigurno me već znate, pošto sam opšte popularna. A da nekako volim da čujem to viši inspektor ispred svog imena. Šta hoćete? Ah, da. Pa za početak dobrodošlicu, a za kraj uspešnu saradnju. Pa hvala na pozivu da ostanem, prihvaćeno. Dakle, ovde varaš svog muža sa njegovim rođakom, a? Očekivala sam malo više stila od manekenke i danas. Mada vidim da se ništa nije promenilo iz vremena kada je mene muž varao sa manekenkama. Sa mnom ne možete tako da razgovarate. A jel? E to tvoje duboko uverenje ili neko bespotrebno obaveštenje, a? A ti? Ti što drukaš transport, dealer droge, a? Pokajniče, što stojiš tu? Ajde, sedi! Opusti se! Pa mi smo sada tim. Ovo je početak velike, plodne saradnje. Ajde, ajde. Sedi. Vi se sad sigurno pitate kakav smo mi to tim, jel da? Ja se pitam šta ja uopšte tražim ovde. A, to ću odmah da ti odgovorim. Pošto ja već ohoho vodim vaš dosije. Naš dosije? Da, ljubavnički. Ali to onako, za svoju dušu, rekreativno. A, jel ti nas sad zajebavaš ili nas ucenjuješ? Lepo, kod Stane Dželetović je sve dobrovoljno. Šta hoćete od nas? Saradnju. Apsolutnu i bespogovornu. To nije dovoljno precizan odgovor. Bravo. Dve stvari. Dve stvari. Tako je. Sitnica. Prva i druga. Obe podjednako važne. Prva je poslovna, druga privatna.
Devojke, opet ja. Moram nešto da vam kažem. O, hvala Bogu da neko ima nešto da kaže. Ceo dan me samo pitaju, pučit će mi glava od pitanja. Zvao me Cole. Stvarno? Mhm. Pa kako je on? Bolje je, bolje. Malo mu se šmanta u glavi, ali izvučao je mnogo bolje. A se razveo? Dobro, Jelena, zašto moraš da mi staješ na muku? Pa bolje ja da stanem nego ona luda Stana. Ja te bar životno ne ugrožavam, ja te samo vraćam u realnost. Ne obaziri se na nju, ajde priči. Stana je suspendovana. Ako napravi samo još jednu grešku, dobit će odmah otkaz. Dobro, nadam se da on i od nas tražio da pomogne u tome. Nije, ali... Ali šta? Znala sam. Dobro, Jelena, čekaj da čujemo. Rekao je da se još samo malo strpim, jer ona će sigurno uskoro napraviti novu glupost. Mm-hmm. A koliko bi to moglo da traje? Doživotno. Što si ti postala takav baksus? Pa zato što vidim kuda ovo vodi. Kuda vodi? Zamajava je. Meni tu nešto smrdi. Sada će opet da počne onu priču da njih dvoje rade u dilu. Pa naravno da rade. Mm. Da, da. Ona je loš policajac, a on dobar. Da, da, tako i u svim filmovima. I onda ljudi bežeći od lošeg policajca istrtljaju sve ono kao dobro. E pa da si malo manje gledala filmove, sada bi... Šta? Ništa. Idem ja. Ćao. Dobro, Jeco. Pa što se tako ponašaš prema ženi? Pa mora ovde neko da bude glas razuma. I moram da vam otvorim oči kada ih vi tako zatvarate na istinu. O, majko mila. Strašno. Zahvaljujući spletkama koje mi je moj muž pravio, jer me vara, ja sam zaglavila suspenziju. Što biste ovdje, iako ste suspendovane? Lepi, to je formalno. Razumeš, tebe to ne treba da zanima, jer ja toliko toga znam o vama da... Mislim, vi nemate izbora, morate da sarađujete. Dalje. Da, da. Dakle, kako bih se povratila iz suspenzije, trebaju mi precizni podaci transporta droge, svedocima, učesnicima, činjenice, a to ćeš da mi obezbediš lepi ti. Šalite se. Ni najmanje. A ova druga, privatna, ja, da se tako kolokvijalno izrazim, treba mi da navatam jednu fuksu. A ko može bolje da mi pomogne da doakam fuksi nego druga fuksa? Izbaci je napolje. Odmah. Sreća tvoja što je onako pametan, vidi ga. Pametnica. Da li vidiš kako tačno vaga? Kako tačno vaga da ti ne pomogne jer će da se uvali u sranje. Mogu možda budeš mudrija. Ugledaj se na njega, vidi ga. E da, sad bi ja ovde časkala sa vama do sutra, ali ne mogu, posao zove. Moram da idem. I mnogo mi je drago što vidim da se zdravo hranite. Vidimo se kad se najmanje budete nadali. Da li si ti normalna? Dečko, rekao mi je Ivan da mi daš ovu knjigu rezervacija nešto da pogledam. Evo, izvolite. Hvala. Ništa ti nemoj da brineš. Neće ona vama ništa smeti. A ostavit će na miru i Milu i Aleksu. Pa šta je ona mislila? Da ja neću da se borim za svoju familiju, jel? Ološ. Ali,
Nemojte da to omete vas dvoje. Kako da nas omete? Volite se i ljubite u inat svima. Niko vam neće reći hvala ako se ustežete. Idem ja sad. Vidimo se, familija. Ćao, ljudi. Opa, je li to naš novi šef magacina? Kakav crni šef. Ono dole je, ljudi, leglo svega i svačega. Ajde, ajde, navikavaj se, dečko. Nema sreće dok se ne zavrnu rukavi i izbaci đubre napolje. Pa ja sam počeo smireno, ali odlučno. Znači, pucaš daleko. To je dobar spoj osobine. On mene zaza. Boga mi upravo je. E, a i hteo sam da vas pozovem na piće. Da vas častim. Ipak ste vi najviše uradili da dođe do svega ovoga. Dobro, polako sa tim pićem, ima vremena za to. A treba mi pomoć. A, vi znate da ja znam da rmbam. Ali ovo s papirima... Te, Veljko, ne brini ništa. Tu sam ja što god da ti treba. I ja isto. Ja mislim da dole u magacinu ništa nije čisto. Pola stvari nema. Niko ništa ne zna. Najbitnije je da ti znaš šta hoćeš i da napraviš sistem koji možeš da kontrolišeš. Kako kod njega to sve stane u jednu rečenicu? Pa, uglavnom, najveće mudrosti stanu u jednu rečenicu. A ima jedna druga stvar. Koja druga stvar? Ali molim te, nemoj da kažeš Mili Nadi da se ne sekiraju. A bez briga, ajde, reci šta. Ja mislim da Janko neće mirovati. Kako to misliš? Pa, jednostavno, ja mislim, ne može se pomiri sa svim ovim. A i već je ispario. Kako ispario? Pa nema ga na poslu. Tiha voda, bre groni. On je mudrec. Ne smijem da ti kažem. Šta je toliko hitno? Ja sam tebi rekao da ne zloupotrebljavaš ovu mogućnost. Jeste. Nadam se da je bitno, govori. Smenjen sam sa mesta šefa magacina. Ko te smenio? Luka. Kako re? Ne znam. Matija me uopšte nije zaštitio. Jesi ti razgovarao s njim? Nisam, nije došao na posao. A koga su postavili? Debelo govedo. Ono kretena našeg vozača? Njega. Kako bre, jebote! Ne znam, ali nije tu u pitanju samo Luka. Tu je i Aleksa, i Una. Ja, to malo rešavam ovih dana. A šta ja da radim? Šta ti da radiš? A pravi se mrtav. Kad već nisi mogao da rešiš ovu glupost. Debeli je ozbiljno počeo da njuška po magacinu. Dopalo mu se izgleda mesto šefa. A osjećam da to nije jedino sranje koje si ti napravio u magacinu, a? Mislim da tu ima još govanaca. Tako nekako. A, koje ćeš morati da pojedeš. Da ne bi smrdala Una okolo, znaš? I još nešto. Ako napraviš još jedno sranje, gotov si, jel ti to jasno? Jasno. I budi spreman da ovu malu kučku ubacim u kaos. Spreman si. Još nešto. Još nešto. Ako se sretnemo, ne poznaješ me, jel ti jasno? Dogovoreno. Slobodan si. S kim ja radim? Gdje si joj sad? Bila sam u studiju, ubirala neke fotke za sajt. Što mi nisi zvala da pomognem? Zato što mislim da ti imaš pametnija posla. Kakva posla? Da kupiš ženi nov verenički prsten, koji si obećao, pošto onaj lažljak neću da nosim. Ovo je še i taj prsten.
Ništa, smatraj to završiti. Pa smatrat ću kad ga budem videla ovde. Evo, čim sutra prođe ovaj upravni odbor, stiže. Kakav upravni odbor? Ovaj bre, kako se zove ovo? Financijska kontrola. Kakva financijska kontrola? Ne znam, Sofija, a što me daviš sad? Šta, da otkud znam kakva kontrola? Znači, doneli su mi ovde gomilu nekih papira da pregledam, svi nešto hoće od mene, ja ne znam, poludeću, jebeš me sve. Još ti dođeš ovde, maltretiraš me nekim debilnim pitanjima, pući će mi glava. Na ovom mestu ovde, ne treba sedi čovek. Ovde treba da sedi jedan robot. Na tom mestu konkretno jednom jeste sedeo jedan robot. Tako su ga zvali. Čekaj, si realno? Čekaj, mi sad namerno pominješ Aleksa da poludim? A kakav Aleksa? Njega samo ti pominješ. Mislit ću da se ložiš na njega. Ja ću mi sve pustiti. Spas. Matija, slušaj me dobro. Ovaj kreten se izlanuo. Sutra ima upravni odbor. A nemam pojma, to je jedino što sam uspela da saznam. Stigla meni moja najbolja drugarica. Treba mi luk. Evo samo što je izleteo. Poprilično besan. Što? Ne znam. Iznervirala ga devojka. Ne razumem kakva devojka. Ti ne razumeš. Pa ne bih rekla. E, ne interesuju me te tvoje igrice. Pa nisu to moje igrice, nego tvoje. Moje? Nisam ja ta koja oženjenom čoveku nabacuje ministarkinu ćerku, nego ti. Nemam snage za te tvoje gluposti. Uskoro nećeš imati snage ni za šta. Što? Da nećeš možda i mene da gurneš na stepenice? Da znaš da hoću. Sipeno duplo i ne biće ništa. Pa dobro, da li si ti normalna? Da biješ ministar, pa si skroz poludila. Ja bio ti, Ivan, a? Naravno da mi je javio. Premora zbog tebe. Sin Karoša. Kako si? Si dobro? Nisam. Zašto? Zato što je trebalo više da je izlemam. A, znači dobro si. Jesam. Naravno da jesam. Uvek kad sam u pravu, ja sam odlična. Ptičica je u kavezu. Mene interesuje, šta je povod i šta je uzrok te šorke? Pa, ja znam da su se njih dve pobile, ali zašto? Pa, čuš, one su se pobile zbog... Zbog čega? Moja majka i ta polusestra
One su mi gurnule u prostituciju. I to im nikad neću prostiti. Možete to da pogledate i ovako, mislim. Pančeta je spasila Aleksu iz kanđi njene ćerke, eto. Da, Aleksu. A šta ćemo sa Lukom? Šta s Lukom? Kakve veze sad ima Luka s tim? Sad se ta mala njena ćerka okomila i na Luku. Pa ne mogu da verujem. Sad, pošto se sve saznalo, nek se sazna i poslednja tajna. Kakva tajna? Ljudi, je li gore nego što ste mi rekli? Vidim, izveo si ženu na večeru pomirenja. Kakva večera pomirenja? Ceo grad zna da se tvoj muž ludo provodio sa Žaklinicom i da su jedno drugo polivali pivom usred prepunog kafića. Za tebe imam jednu poslasticu. Tačnije, ti si ta poslastica. Koja će sutra biti servirana na tacnima.